Pozdrav ljudi, ovdje Nino Gamer, ljudi, danas ćemo igrati Skywars. Znači, a s nama je, kao što vidite, Balkan Mateo. Evo, tu si, gdje si Balkan Mateo? Aj. Evo, tu sam. Nis tu je, oj. Da ti ja pojačam zvuk malo. Ja dobio normalne. Koje sam ja sreći. Pa ja volim Ender Pearl. A, ups. Imam 8 strijeli i... Ljudi... Malo da popravim kameru. Tako. Znači idem ja... Neću koristit, ali ću zato kamenje. Neka budala pala. Pa kad je motana budala pade. Tu jedino ovo ću spremit. Hoću ovu, da kad budem zatreba. Treba mi umjesto strijelčiki. Onak ja luk i ne koristim, to mi ne treba, treba mi se. Evo ja sam malo... Da. Pa onda možeš koristi gađa, ja jednog pogodio. Get shop, eno ga! Ide Maju. Eto ti na. Ko bilo jedna. Eto ti ko bilo jedna. Jebeš mene čovjek. Jak sam mogu. Iskoristim. Nećeš me pogoditi. Ajde, dođi tim. Tim, hoću tim. Sad kad uđe, napast ćemo ga. Ma ne mogu, ja nisam s tebom, majko. Ne, ja noće tim, ali ja ću ga napasti. Evo ga. Napadni ga još bolje. Sad ga ubi da ne može biti na nogama. Tim. Onaj koji ne stoji jebom gačić. Ajde, dođi. Bobe. Ljudi, nešto je palo. A boli me briga. Leonardo je umro. Umro si. Da. Debeli, dođi vamo. A majko, mila, pa ja ću da poludim. Dođi. Ide ovog majmuna. Prca. Ne. Ubio čovjek. Jebo mamu svoju. Znači ljudi, ubio nas konj jedan. Evo te. Di si? Evo te. Aj vam, sad vam. Tu. Ajde. Jel drvo ono? Jesi kod drveta nekog crvenog narada? Da. I ja sam. I ja. Jebote, šta je ovo mršvan? Što mršvan? Opet nisam dobio luka, imam strijele. Imam ja strijele i opet nisam dobio luk. O živote dragi. Ja dobijem strijele, a ne dobijem luk. A kad dobijem luk, ne dobijem strijele. To mi ne treba, ne. Jabuka. To treba, to dobro. Jel imaš majicu neku? Kako? Kapu, jel imaš viška? Nemam ništa. Sad ću njih razdirat. Jebe ti, nemam Dođi, jeca! Šta stražio? Batina, a?
Ti opet sam upao. Pa mi se troši život, Bogara. Jel piše da sam umro? Da, A jebote. Odo ja dok ti ne crkaš. ajde. Pješčana! Tu! Znaš koju sam dobio? Šta ovaj skuplja? Ti, dobit će batina, neš, od mene pobjeć. A, Dobio sam pješčan. okej. Dobio sam ovog iz strijele. Bravo. 5. To. To. Čekaj, ja ću Jebote, ne stane niš. ja se zatvorio. Tu, brate, mili. To mi ne treba. To i... Ja opet Ajde, nemam. uzet ću novo. Imam, bravo, brate. To! Ja ću u ovoj igri pobijeti sigurno. Pa možda ja budem. Koje si dobio igru? Ona ista. Pješčan. Što si ti umro. A, brate, mili, tu nema. To, brate. Skoro pa jednu te istu koju sam već bio. I to. Znači, ljudi, idemo se sada boksati. Jedan je ostao. Puf, mamu ti Ma je. ti mene gađaš. Ma nemoj. Maš Pa kad ja tebe izgađam. Jebo. Sad ću ovu ključku. Projectile. Ajde se boriti. Projectile. Jebo mu mater. Sad ću ja njega izgađat. Jebo. Sad će on biti debeli stvor. A si glupido. Ne može vam Eto ti na. Sad ću ti umrijet. Ja ću biti strijelac. Zadi kukavice glupa. A si smutan jebote, moram da idem se biti. Sa kukavicom. Kad je tolika kukavica da nema lakše. Jesi budala majko mila. Onaj me konjski big god. Evo ti na. Evo ti likušu jedna. Neka ja biti. Ne. Jebote mi. Ma znam kako ću ja lijepo. Evo, tu. Tu si konju kad te... Da vidimo. Pa naravno, Dmemol je pobjedio na mapi SV5. Tako je, bre. Znači, tako ljudi, bre. Znači, mi smo pobjedili. Da, Hoću da ga sad bijem odavde, razbije se prozor. tako da malo popravimo kameru. Tako. Točno. Ne mogu. Znači, ljudi, samo malo da popravim kameru. Kad ima stalno. Jebem ti promaš. Pokretenu. Da. I sad malo. Ne. Znači, ljudi, zeza nas kamera. Jesu umro? Pobjedio to. Bravo! Napisi G-O-O-D. G-A-M-E. Good game. Evo te, aj vam. Sada opet isto dođu, aj vam. Vidiš tu. Skači. Jebut. Koji si dobio drver? Nisam jevi. Jel on u naranđast? Pa jebote. Jebote. Tu si! Evo te tam preko puta! Isi, evo te. Skači! Evo te. Idite. Tam si, to! Budeš dobio Ender Pearl. Jesi čuo? Dobro. Ja sam dobio već. Dobro, super. Jebote, ja moram drvu.
Zašto? Isus Božić je dobio 3 česta. Pa imam ja dol 3 česta. Imam ja jedan dol. To! Ajde se teleportiraj do mene, ja imam 2 ova. Imam ja, ali nema veze, ajde ja ću do tebe. To su 2 zlatna jabuka u stvari. Ja nemam zlatnu jabuku. Jebi ga. Nema veze šta je. Jel imaš odijelo? Imam sve. Nekoga. To te ja pitam. Znači ljudi, uzet ćemo ono što nam treba, a ne ono što nam ne treba. Krumpir nam treba. Šta će nam lava? To ću trebati izbaciti. Jel imaš prsluk? Jel te neko gađa? Ne, jel imaš prsluk? Imam! Tamo kod mene. Jel imaš još jedan? Jebo mi. Pa kod mene je prsluk. Jebote. Dođi vamo! Tu, konju jedan. Ti sve pokupio. Aj vam. A možeš doći do mene? Nemam samo gdje ovo. Pa aj vam, do mene. A ja nemam ender prl. Imam 4. Aj. Ja se bacio. Ne drvetu. Aj vam. Evo ja ću ti tu dati u kovčeg, evo ti. Jebote. Hvala ti. Na čemu, ajde. Imao si ovaj prsluk. To. Znam, imam ja. Dođi, imaš tu dole prsluk. Ovaj. Ma ne taj, ima bolji. Evo ti ga tu u ovom prvom, gle, ovom tu prvom. To. Da. Hvala ti. Ovom čubastu uvoju. Toma, sad si isti ko ja. Ja ti nemam više onih Ender Pearl. Ja imam 2, evo tebi jedan. Dođi tamo. Ajde. Mogu staviti u kovčeg. Dajte. Ajde. Evo ti. Hvala. Ja ću se podbacat u voj što mi ne treba mi manje. Pa stavi u kovčeg. Ajmo tam na onaj centar. Čekaj. Snimamo 12:42. Još malo i to je to. Ajde. Došao vam lik. Uj, mamu jebem, spao. Znači, ljudi, ne možemo vjerovat. Sad ćemo mi da pobijedimo. Ajde vamo. Bacajte tamo. Morat ćemo i ti biti. Tamo. Ne! Živ sam još. Znači, ajde ja ću pozdraviti ljude i ti ćeš sad pozdraviti. Znači ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Nadam se da ste uživali i da vam se svidio. Ako je, lajkajte, komentirajte i što još najvažnije, subscribeajte. Znači, doviđenja do sljedećeg puta. Sad nek vam se Balkan Mateo... Balkane! Aj vam. Nek vam Mateo pozdravi se. Daj. Ljudi, čao. Znači, doviđenja.